Dobro večer. Gledate emisiju Diskurs i da budem iskren, jedva čekam da večerašnji razgovor počne, jer preko puta mene sedi momak koji ima neverovatna iskustva. On ne samo da je visoko obrazovan, da je školovani pravnik i advokat, ne samo da je vlasnik jednog jako zanimljivog muzeja koji se zove Muzej knjige i putovanja, on je takođe proputovao, ako sam u pravu, celu planetu. O tome ćemo večeras da razgovaramo. Putovao je na ekstremne načine, nimalo onako udobno komercijalno turistički. O tome piše u svojim knjigama. Ja u rukama imam tri njegove knjige. Jedna je Tumaranje zemljom osmeha, putopis sa Tajlanda. Druga je Velika avantura, zbirka tekstova sa različitih kontinenta. Tu imamo još jedan primerak, ali emisija ne ide uživo, tako da večeras nema poklona. A tu je i njegova posljednja knjiga koju sam pročitao, U srcu Sumatre, putopis sa ostrava Sumatra, Viktor Lazić. Viktore, zdravo. Zdravo. Šta sam propustio da kažem? Da se znamo, da si bio kod mene i ranije, da je prošlo pola godine od tog posljednjeg intervjua i da si došao pravo sa sajma knjiga, je li tako? Da, mi imamo štand na sajmu knjiga, Muzej knjige i putovanja i Muzej srpske književnosti. To je pod okvirom jednog udruženja koje sam osnovao, udruženja Adligat. Moram da te ispravim, ja nisam vlasnik, ja sam predsjednik udruženja. Ja sam svoju porodičnu zaostavštinu poklonio kako bi se formirao muzej zajedno sa mnogim drugim ljudima iz naše kulture, od Milovana Danojlića preko Bogdana Terzića, Ljubomira Simovića, mnogih drugih velikana našeg, Miodraga Pavlovića, Pere Zubca i tako dalje. Što se tiče knjige, tu postoje još tri moje knjige zapravo, koje prosto nisam imao primjera kad trenutno da ti donesem. Jedna je Gete poezije istina, to je moja prva knjiga koju sam napisao sa 17 godina. Zatim tu je knjiga Na vratima istoka i to je putovanje po Kavkazu, otišao sam Vladom Nivom do Iraka, to baš 2011. godine kad su krenuli sukobi, u Černobilji, tako neke malo neobične destinacije. Bio si i u Černobilu. Bio sam i u Černobilju, da. To je, kažem, u toj knjizi koju nisam sad doneo, Na vratima istoka. Da. I postoji još jedna knjiga Šta je ljubav, gde tako malo opisujem moje ljubavno razočaranje. Da. Dobro, eto, ja sam ove tri koje sam pročito i koje imam u ličnoj kolekciji najavio. Kada preko puta sedi meni neko ko zaista ima takva iskustva, ja ne znam ni kako bih krenuo razgovor, evo ono što me najviše zanima. Ako si toliko vremena u svom životu proveo putujući i to u vrlo ekstremnim uslovima, ako si bio i zarobljenik i ako si imao toliko tehničkih poteškoća, kada si stigao da se obrazuješ, dobiviš sve ove knjige i da se posvetiš muzeju koji si spomenuo? Kako? Pa jednostavno, vredan sam. Nema nekog drugog. Imam talenta za pisanje, volim za pisanje. Pa nema, mora čovjek da ima koncentraciju, sednete i pišete. Ovo je samo za pisanje. Čovjek treba da ima jasan cilj i da radi. Nije to nikakva neka velika mudrolija, ali treba samo mnogo da radi da bi mnogo uspeo. Mislim, ja sam sad inače došao sa puta prošle nedelje. Bio sam u Iranu, Maleziji, Indoneziji, Kataru, Kuvajtu, tako, malo sam se provozao. Koliko ti vremena treba kada se vratiš sa takvog putovanja da se oslobodiš utisaka i misli koje te vezuju za taj put i da se posvetiš obavezama? Ne, ja sam čovjek trenutka, ja sa aerodroma odmah idem na posao, znači, bukvalno, evo, ovo je već peti, šesti put, tražim da me direktno sa aerodroma, čekaju me već obaveze, sastanci, čuda, ja kad sam sleteo, ja sam već sam se u tokom putovanja prešaltovao na ono što me čeka u Beogradu. Ja nemam nikakve osjećaje, to je meni sve isto. Beograd, Vladivostok, Džakarta, nema veze, radimo dalje. A da bi pisao o daljinama koje si proživao, jel moraju one malo da slegnu, da ih sagledaš iz nekog drugog ugla? Pa one su, najbolje pisanje su na samom terenu, ali to je pokazalo se jako teško. Tu je samo jedna knjiga zaista nastala na samom putovanju i to je Velika avantura. Sve ovo drugo je nahrano u velikoj meri dopisivano. Zato što nisam mogao, nemam uslova. Ja sam sad pokušavao na ostrvu Sulavesi da pišem dok putujem, ali to je teško. Zato što ceo dan jurite, obilazite, gnjave vas. Na kraju dana ste toliko umorni da to nema šanse da sad nema se koncentriš. U knjizi U srcu Sumatre, koliko se sećam, si donekle i odgovorio na ono što je mene zanimalo, to je kada učiš i kada se spremaš za ostale obaveze. Kada je tvoj domaćin tebe terao da mu čitaš literaturu na glas,
kako bi malo čuo srpski jezik. To mi je baš bilo neverovatno. Ja se iskreno ne sjećam se. To je 2009. objavljena knjiga, a putovanje je bilo 2007. Znači pre 11 godina. Malo mi je daleko da bih se setio. Ali ja inače volim srpski, ja jako volim srpski jezik. I sad ne sjećam se koji sam tekst čitao, ali ja jako često čitam srpsku poeziju strancima da bi čuli srpski jezik. Ti si njemu čitao literaturu sa pravnog fakulteta. A to je u krateru vulkana. Ja najviše sam voleo da učim u kraterima vulkana. Ja i dan danas obožavam vulkane. Upravo sam pre jedno dve nedelje bio u dva vulkana. Tako da, da. Gde, u kojem delovima sveta? Ne, ovo je u Indoneziji, Sulavesi. Pa to je ovdje gde je bio sada tsunami. 2-3 dana pošto sam ja otišao, bio je tsunami, tako da mi je baš žao da sam propustio zemljotres. Dobro, pričat ćemo o putovanjima, ajdemo malo da prokomentarišemo. A samo još jedna stvar, ja sam njima pričao na srpskom vrlo često. Sa Indonežanima ili? Pa sa svima, sa bilo kim, Egipćani, Indonežani, Sudanci, Saudici, s kim god. Da te ceo svet razumije. Ne, ali da ti kažem, oni, većina njih ne zna engleski. Ne znaju ni razliku između engleskog. Sad ja tu da se nešto mučim, zlopatim. Kažem ti, ja volim srpski jezik, ja sam čovjek pisac. Znači, meni je jezik moja otadžbina. Ja sam onda shvatio u jednom momentu što se ja tu zlopatim, bolje im pričam na srpskom, oni sve jedno ne razumeju. I recimo, ima scena jedna iz Egipta, fantastična. Znači, ja, taksisti, šta mu sve nisam rekao, svašta na srpskom sam mu pričao. I on meni samo u jednom momentu kaže, no English, no English. Nema on pojma kako zvuči engleski, mislim, nema. Ali ste se ispričali. Ali smo se ispričali. Što se tiče ovogodišnjeg sajma knjiga, kakvi su ti utisci, ono što mene najviše zanima, kako ljudi reaguju na tvoje naslove i na novije i na one koji su ranije napisani? Pa dosta pozitivno, vidim da zaista veliki broj ljudi me i prepoznaje i traži moje knjige i vrlo mi je to drago. Evo danas su mi baš rekli iz biblioteke u Banja Luci da su mi jako čitane knjige. Pa pisu to najviše znači, zašto čovjek piše, ja zapravo najviše putujem da ih delio sa drugima, tako da te knjige su suština mojih putovanja. Ako ih niko ne čita, onda zašto sam sve to radio. Jel to znači da do tebe ne dopire impuls ove estradne književnosti, cela ova negativna hajka koja je zahvatila našu... Pa ne, mene to ne zanima uopšte. Ti to ne vidiš kada odiš? Ne, ne vidim, uopšte me ne zanima. Ali ja nisam protiv toga da to postoji. Zašto? Sve što postoji neka bude tu. I to je bolje nego... Ne znam, da li, u stvari ne znam šta da kažem, ali nisam da se zabranjuje. Kogod ima potrebu da napiše neku budalastu knjigu, to je maksimum te osobe, pa nekak je izda. Koja je bila prva putopisna knjiga koju si napisao? Je li to Tumaranje zemljom osmeha? Tumaranje zemljom osmeha, da, to je po Tajlandu. Da, koliko si imao godina kada si pisao tu knjigu? 17-18 godina, 5000 km od krajnjeg severa do krajnjeg juga. Prvi put se zaljubio u prostitutku i tako, raznih tu avantura ima. Prvi put bio u gradu Majmuna, prvi put... Bio u gradu krokodila, u jednom gradu 75.000 ljudi, 100.000 krokodila. I tako, mnogo toga, da kažem, sam uradio prvi put. I onda ta knjiga, mislim da je prepuna onako malo prevelikog oduševljenja. Sad me ne može to toliko oduševiti kad nešto vidim, ne znam. Krokodile, lavove, čuda, sad to sve u redu, nema veze. A onda, sa 17-18 godina, sve mi je bilo wow, novo, neverovatno. 17-18 godina, to su godine kada se još uvijek ide u srednju školu. I onda mi se nameće logično da te pitam, ove knjige je vrlo edukativno, on ima zaista ozbiljne fusnote sa izvorima, sa mnogim informacijama koje ne možemo tako lako da nađemo. Odakle u takvom mladom čoveku takva pedantnost, upornost, takav istraživački duh, ova knjiga zaista deluje kao da je pisao neko koji ima mnogo znanja i ko ozbiljno pristupa literaturi? Pa zato što ja putujem radi znanja. I ja sam naslednik porodične biblioteke, 9 generacija u mojoj porodici, ljudi se bave kulturom, moji preci, ja sam odrastao čitajući i moj razlog putovanja je saznanje, nije avanture su sporedne tu koje se dogode. Da, kada se recimo napravi analiza svih tvojih knjiga, zaista se uočava to da nigde nisi previše patio da budeš ličan, da negde neku svoju ličnu priču istaraš, već upravo da pružiš informacije o lokalnim... Zato su me kritikovali. Sad ću da vidim, možda se potrudim da budem lični. Kažu književni kritičari treba malo više da svoje mišljenje. A ja smatram što je sad moje mišljenje tu važno. Ajde da kažem šta sam video, ali tako. Suzdržavao sam se, da, posebno u tim prvim knjigama. A ne umarate da dolaziš do tih naučnih podataka, do tih zanimljivosti? Ne, pa meni je to zanimljivo, meni je to odlično. Ja uživam
Zato valjda treba i čitaoci da uživaju. Ako sam ja uživao dok sam pisao knjigu, to je garancija da će oni da uživaju dok čitaju. Da. Ja ne bih sada zvučen kao neki frik, ali polako mi se vraćaju detalji. Evo, sada kada te slušam, ovdje ima jedna genijalna rečenica u srcu Sumatre. Kada čini mi se kažeš da od celokupne populacije orangutana 90% živi u Indoneziji, a pretpostavljaš da je ostali procenat zalutao na političku scenu Srbije. I ova knjiga iz 2012. godine... Zaboravio sam na taj detalj, da. Da, to sad nisam zapamtio stranicu, ali sigurno dobro. Piše. Jel deliš taj stav? Delim, da, apsolutno, da. Da. To sam lucidno primetio. Vidiš, bio sam hrabriji, mislim sad ja to ne bih napisao. Čovjek i da mislim, da. To valjda dođe malo s godinama. Da. Ali ima mnogo i fotografija i jako je lep dizajn i zaista sve to što može da se nađe u fusnotama, ti sažimaš neke stvari o koje ljudi inače moraju da traže, čitajući mnogo više literature, da otvaraju mnogo internet stranica. Ljudi treba da znaju kada putuju šta gledaju, a uglavnom nemaju pojma, također treba da znaju i kada čitaju. Ja sam bio prisutan recimo sad u Iranu, čovjek dođe u najznačajniji hram stari ili spomenik ili pojma, nema šta gleda, važno da se uslikao. I to je naš čovjek. Tako da, ali to je meni strašno, to ne treba ljudi da radi. Zašto onda to, zašto putuju? S obzirom da putuješ toliko dugo, iskreno, da li ti se do danas malo promenila potreba za udobnošću i da li ti je danas potrebno da u malo ekstremnim uslovima putuješ? Jeste, ali meni se obrnuto promenilo. Znači, ja sam umeđu vremenu postao advokat, vodim ta dva muzeja ozbiljna, nisam više spreman u tolikoj meri da se odričem kao ranije. Sad, recimo, na tim putovanju ja sam spavao na otvorenom. Bukvalno u haustorima gde... Kada imam auto, pa noćim u autu, to je luksuz. A ovako, kada nema, potrošim pare, kupujem knjige za muzej i tako neke ludosti i onda nemam za noćenje, nemam za hranu, nemam za... ni za što nemam. Tako, eto, sve potrošim na kupovinu knjiga za muzej i za ulazak u muzeje. To je celokupan trošak i to je uvijek bilo nešto malo. Sad se naravno to promenilo, među vremenu imam ja i određene sponzore sada i druge prihode, pa ne moram više na taj način da putujem. Ali tu ekstremizam dolazi u jednoj drugom vidu. Sada, kada imam malo više novca, ja mogu da odem na mnogo ekstremnija mesta, na udaljenija mesta gde vi morate da iznajmite neki posebno vozilo ili ne znam kako već da stignete. Tako da. Ali dalje je to dosta robinzonski, mislim. Ako idete u džunglu, pa gde ćete u džungle spavati nego u džungli, mislim, nema šta, u vreću neku vežete i probudim se ujutru, gledam tarantulu, to je iz Amazonije, ispod mene, mislim. Lada, kojom si prošao većinu destinacija koju si pisao, velikoj avanturi, gde je taj automobil danas i u kakvom stanju? On je sad muzejski eksponat, nalazi se ispred muzeja knjige i putovanja, u dosta je lošem stanju, tako da mislim da sad po prvi put je više neću registrovati, što mi jako teško pada, ali dobro, šta da radim. Jel postoji neki deo ove planete do koga nisi uspio da dođeš, jer iz tehničkih... Po Antarktik nisam obišao, ali doći ću do svakog kutka planete. Teško je jako obići ostrava u Pacifiku, ne znam, Pitcairn i tako, ima nekoliko ostrava, baš teški. To treba 2 mjeseca čovjek da ide da bi vidio. Zato što imaju brodove koji idu samo jednomesečno, onda ako uhvatite taj brod, to vam je sve. A jel si bio u ovim ostrovima koji pripadaju okeani, kao što su recimo Nauru ili... Ne, to sam ostavio za kraj, zato što su to jako skupe destinacije. Avionske karte, sve je strašno skupo, tako da to ne može da se ide ovako robinzonski. Da. A što se tiče ovog malo opasnijeg pojasa bivšeg SSSR-a, gde recimo spadaju i Čečenje... To najopasniji pojas je Kosovo gde sam bio. Nigde drugde nisu ljudi pretili da će da me baš zakolju i tako neke stvari. To je jedino... Znate, vozimo se autobusom do Dečana, a Albanci pokazuju da će sve da nas pokolju čim stignu. A kada je to bilo? Koje godine? Pa to je bilo posljednji put, mislim, da sam, kad su krunisali Patrijarha, 2009. mislim da je bilo. Da. Pa ne, išao sam i posle 2011. Tako, nisam dugo sad bio. Međutim, da, od ovih opasnih bio sam u Iraku, su pucali na mene, a mislim na mene, ne verujem da su pucali na mene, nego ko zna gde su pucali, jer su pogodili moj far, pa mi je far pukao. Da, hteo je umalo da mi eksplodira rezervoar moj, ali da mi eksplodira toplota. Bilo je raznih opasnih situacija. Kako izgleda Irak, o tome zaista ništa ne znam. Pa, pustinja, i to velika pustinja. Ja sam imao
što kažu, lošu sreću, otišao sam za vreme Ramazana. Hteli da me hapse, sam hteo da kupim vodu, nisam hteo da pijem vodu danju, nego da kupim, pa ću negde da se sakrijem da popijem. Aj, joj, što sam utražio vodu u prodavnici da zove, kad bi pretukao nije čovjek. Znate, ne smiju muslimani da jedu, piju tokom dana u Ramazanu, ko ne zna. E, bilo je, da, bilo je opasnih situacija svakako. Bio sam po tim nekim provincijama, uhapsili me u toj Južnoj Osetiji. I tako. Da, ali sve je to, pa ne može, ja sam 11 godina proveo putujući. To čovjek da putuje po Beogradu 11 godina bez prekida, svašta će da mu se dogodi. Tako da ja ne doživljavam sa to kao neku katastrofu. Jedna od težih situacija je Etiopija, grad Harar, ili Harar, sad ne znam kako se to, Harar se kaže na engleskom. Na glavnom trgu. Čovjek je čista mira, crnac, neki Somalijac, visok, mislim, ne znam, ja sam 177, znači on je bar 2 metra visok. Ko od brega odvaljen. Priđe mi iz čista mira krenuo da me davi. To iz sobe ruke, ali iz čista mira, nema uopšte opravdanje zašto, nisam ja nešto nekom rekao, nisam nekog, ništa, apsolutno. Sva sreća, tad je bila moja tadašnja devojka sa mnom iz Izraela, oni, ovaj, 2 godine idu u vojsku. Tako da sve žene možda godinu, slagaću, ne sjećam se, nije ni važno. Uglavnom, ona prošla obuku, ona je uskočila i spasla me. Čovjek se 3 puta zaletao da me zadavi. Zašto ja ni da danas? Niko nije reagovao sam. Ma kakve boli ih potpuno. Ne, ravnodušno, apsolutno. A ostale afričke zemlje, si bio u ostalim predijem? U nekim, da, nisam bio u mnogo zemalja. Bio sam u Sudanu, u Džibuti, bio sam u Somaliji, bio sam u Egiptu i tako. Taj deo, Etiopija. A kakvo ti iskustvo ako govorimo recimo o Zakavkazu? Kenija. Zakavkaz je ali izuzeti Južno Osetije gdje si imao neprijatnost, Gruzija, Jermenija. Pa u redu, nije to ništa strašno, tu može lepo da se proputuje. Jermenija crkve, najstarije hrišćanske crkve na svetu, neke od najstarijih. Gruzija mi je bila zbog prirode zanimljiva. Azerbejdžan, može čovjek da se kupa u nafti ako mu je stalo. Imaju posebne neke bazene i čuda za kupanje u nafti. Imaju vulkane blatne, gde blato eksplodira iz zemlje i tako, to je na Kaspijskom moru. Imaju hramove ovih zaratustranaca, Fire Temple, kako to, vatrene hramove. Da. A da li si obišao one zemlje, Kirgistan, Uzbekistan, Tadžikistan? Ne, to mi je sledeće. Obišao sam Kazahstan i obišao sam jedan mali deo Uzbekistana, ali ja to ne računam, moram ponovo da odim. To mi je jedna od sledećih destinacija, da. U velikoj avanturi si opisivao putovanje kroz Rusiju, ako se dobro sećam, Baltičke zemlje, Finsku, Švedsku. Jeste. Ali malo mi fali, ili sad ne mogu ni da se setim, odavno je to bilo kada sam čitao, tvoj dojam te savremene, sređene zapadne Evrope. Kada si tamo bio poslednji put? Pa što o tome? Ma ja to stalno idem tamo. To, ali to je, šta je, tu se treba da pišem našem narodu, pa svi znaju kako je u Evropi. Ne, ali mene zanima tvoj intimni dojem nakon svega što si video, egzotičnog i nedostižnog, kada vidiš nešto tako turističko i komercijalno. Ma ne, ja, ja volim sve da vidim. I meni je, ja za sve to imam razumevanja. Znači, volim ja evropske gradove, bio sam nedavno, evo sad idem u Beč, bio sam u Berlinu, bio sam, mislim, u Parizu sam bio, to je sve sad nedavno, Cirih. Fantastični su ti gradovi, to svakako treba obići, to je divno i za posjetiti i za život. Ono što je nama problem, to je što je mnogo skupo. Pa za putovanje, mislim, ne isplati se apsolutno. A pritom, vidite nešto zanimljivo, ali to previše slično ovome što vidite kod nas, tako da nije vredno, bar meni tog uzbuđenja nema. Iako sam te shvatio, nije ti literarni izazov? Da? Nije mi literarni izazov, da, ne znam ni šta bih tu pisao kad je manje više sve isto. Je li imaš ti kreativne krize kada sedneš da pišeš? Pa dobro, to ima svako, mislim, čovjek mora da bude za pisanje, nije važan samo talent, važna je i disciplina. Mnogi od najuspešnijih pisaca su pisali tako što imaju određeni deo dana, hteli i ne hteli, sebe nateraju, sada i pišu. I kada sebe naterate da pišete, u jednom momentu će vam doći inspiracija, pa ćete stvarno pisati kako valja. A ovo što ste pisali na silu ćete odbaciti. Tako da to i ja radim, mislim, kada zacrtam da napišem knjigu, sedi i piši, nema da čekaš inspiraciju. Jel radiš trenutno na čemu novom? Radim na knjizi o Sulavesiju, ostrovu Sulavesi. To će biti, ja mislim, jedna od najboljih knjiga koje sam napisao, zato što su doživljaji neverovatni. Ne znam, bio sam gost jedne kraljevske porodice i oni imaju običaj da kada se užele svojih predaka, odu na groblje i iskopaju svoje mrtve. I mene su pozvali da upoznam njihovog dedu i otišli smo na groblje, iskopali čoveka, razgovarali s njim, presvukli ga, nahranili ga i vratili u grob i eto, sve u redu.
Ali eto, to mi je izazov zaista. Kako iskopali kosti? Pa mislim iskopali, nije to iskopavanje, to sad ja koristim našu terminologiju. Nisu kosti, oni njih premažu određenom tečnošću i onda se to, sasuši se koža kao mumija, samo što pocrni tako da izgleda na lutku. Ali nema tu iskopavanja. Njihove grobovi su u stenama. To su ogromne stene, klisure, i onda u klisurama oni izdube jednu rupu i u rupu smeste kovčeg. To je jedna varijanta, druga varijanta je da samo okače kovčeg na onim kao čekrcima, pa ga stave tako na visinu 10 metara, ostave da visi, pa ga samo spuste kad im treba, kad žele da ga posete. Tako da je to, ali to baš jedva čekam da napišem putopis o tome. Upravo da ti kažem, to bih zaista volio da pročitam. Da, da, da. Jer... Bio je tu još jedan događaj, recimo, bio sam u jednom plemenu u kome ne veruju da postoji pet polova, ne samo dva, dakle, ne samo muško i žensko, to je sad prevaziđeno i u Evropi, kamo li u Indoneziji. Tako da kod njih još od davnih dana veruju da postoji pet polova, muško i žensko, muško a žensko, žensko a muško, i postoji peti, hemafrodit, sve u jednom, pakovanje može sam sebe da oplodi. E, vidite, taj peti pol, kod njih su to sveti ljudi. I jedino ti petog pola mogu da budu sveštenici. Ja sam bio kod njih u gostima, jako su me srdačno primili, obučavali me malo u njihovim običajima, poveli me na jednu svadbu i pokazali mi da zajedno, da im pomognem, da zajedno dozivamo duhove umrlih na svadbu. Mislim, što je sasvim logično, oni veruju, kažu, kako kad čovek pravi veselje i da ne zove svoje mrtve, da se uvrede, mislim, ljudi, kako to, nelogično sasvim. Mislim, kako može mrtvac propusti veselje? I onda smo dozivali te mrtve i rekli su mi, eto, ako se ja budem neka ženio, da će doći besplatno da dozovu koga god želim od mrtvih. I ja sam već napravio spisak, imam priličan. Hoću Lazu Kostića, Getea, Šilera, Skromno. Miloša Obilića, bit će svadba pamćenja. Možda te pozovem da... Pa pazi, bilo bi mi čast da se nađem u takvom društvu. Da, da. Da li ti Srbija deluje drugačije kada se vratiš nakon višemesečnog putovanja? Da, i nažalost ne deluje mi baš tako dobro kada god se vratim. To mi je najveća kriza, mi je uvek povratak. Ali eto. A kako, da li si imao do sada prilike da recimo ti budeš nekom domaćin, vodič? Pa milion puta, ja sam i turistički vodič između ostalog. Da, znam, zato te to i pitam. Moje iskustvo je da stranci zaista vole Srbiju, ali zato što gde god da si turista, ti pokupiš ono najbolje. I od fizičkih karakteristika gradova i zemlje, i od ljudi, i od svega nekako ti dobiješ. Oni krenu, što se kaže, zavisi na koga naletiš. Pa dobro, ali ako ništa drugo, uvijek je tu ta putnička euforija nekako. A i sad je Balkan, ono što kažu, new cool, kao otkriva se, dolaze ljudi. Više nije toliko zanimljivo ići u izguglovane delove sveta, već otkrivati malo. Ja mislim da su i nas izguglali previše. Pa da, ali ima stvarno dosta turista u poslednjem. Da, pa i treba da bude, mi zaslužujemo da dođu, zašto mi se vidu. Da, i stalo govore da je Balkan egzotičan i naš jezik, tradicija. Pogledaj koliko ima turista u jednoj Slovačkoj, u Belorusiji, u tako nekim destinacijama, zašto ne bi bile u Srbiji. Pa evo u Gruziji i Jermeniji, posebno u Gruziji. Znam da su oni doživjeli bom, da, turistički. Okej, to je pa zanimljivo. Ali jako brzo, izvini što te prekidam, ja sam tamo bio 2016. i tada su još uvek onako bili, ne toliko otkriveni. Sada su se toliko povezali, sad imaš letove za Gruziju i skoro svake evropske zemlje. Mislim na low cost letove. Kada sam ja išao, bilo je samo iz Mađarske i Ukrajine. Tačno sam zapamtio to. No, ja sam išao Ladom Nivom, tako da nisam gledao letove, ne. Da li, definitivno te zemlje koje malo kaskaju po infrastrukturi, koje imaju tu specifičnu istoriju... Malo kaskaju, dobro, optimista, vrlo si galantan. Da, ali... Prema infrastrukturi Gruzije, to si jako galantan. Pa dobro, nije to, kako da ti kažem, zemlja koja je najveći krš od svih koje sam vidio. Znaš, zašto sam se provozao, mislim, vozio sam jednu 6-7 hiljada kilometara njihovim putevima. Da, meni su recimo gori putevi na Krimu nego u Gruziji, ne znam da li se slažeš. Ne. Bolji su, bio sam na Krimu 10 dana i celog sam ga provozao kolima, ali zaista celog, ja mislim, ne znam da li ima 5 km puta da nisam prošao, zato što je mali Krim, mislim, to 10 dana kad se voziš, sve obiđeš. Nije mi to utisak. Problem sa Gruzijom je, prvo, njihove magistralni putevi nisu dobro sređeni, recimo za Batumi ako ideš, to je katastrofa, mislim, to je rupa do rupe. A ako hoćeš van magistralnog puta bilo gde da mrdneš, to je makadam i tu ti za 7-8 km treba po sat vremena da se voziš. Tako da toga nema na Krimu. U Krimu imaš manje više asfalt svuda. Da.
Dobro, ja sam išao autobusima, tako da znam da je bilo vrlo kao ko to tamo peva. A, pa to, dobro, autobus, okej. I oni imaju maršrutke, to je meni bilo fenomenalno, kao u filmu Ko to tamo peva, bukvalno, ono, i ti možeš to da zaustaviš i voziš se i... Možeš ti da zaustaviš i mnogo drugog toga pored maršrutke. Mislim, ja sam i stopirao po Sibiru na minus 55 i tako, neke ludosti sam radio. Tako da, pa nam stane, ne znam, hitna pomoć, ali to neka hitna pomoć iz 55. godine, mislim, onako, samo Stalin još da izađe iz nje. I jel si bio u Južnoj Americi? Jesam, da, bio sam u Brazilu, Uruguay, upoznao sam Pepe Mujiku, tri puta sam bio kod njega. Bio sam u Argentini. Kad si o tome pisao? Jesam, pisao sam, Milena Nukačišu sam upoznao, ženu koja je učestvovala u organizovanju atentata na Pavelića. I tako. Da, bio sam na karnevalu u Riju, ludilo neka. Eto, vidiš, Viktor, ja sam mislio da sam ja ne znam kakav poznavalac tvog lika i dela, ali ti si toliko toga uradio i proživeo da, eto, ja sam ispo polo mater sa... Bio sam u džungli u Amazoniji, mesec dana sam bio u džungli. To mi je jedno od najlepših iskustava. Jedino što smo morali da jedemo bube i tamo neke gluposti koje nisu ukusne, ali, Bože moj. Gde su zanimljivije džungle, u Južnoj Americi ili u Aziji? Južna Amerika, definitivno. Po čemu se razlikuju? Pa prvo što su nepregledne, što je to tako neko prostranstvo, onda ti narodi koji žive su drugačiji, ima ih mnogo. Azija je istražena većim delom, nije u toj meri neistražena kao što je Amazonija. A kada se vraćaš u te zemlje trećeg sveta, pretpostavljam da si se vraćao, više puta si bio u nekim od zemalja, jel vidiš napredak, prilagođavanje turistima? Pa vidim, nekad vidim napredak, a nekad vidim nazadak, sve zavisi. Kako, gde, koji orangutan je na vlasti. A koje ti je, evo malo kliše pitanje, ali to negde čitajući nisam uspio da dođem do odgovora, koje ti je omiljeno zemlje? Nema omiljeno, zato to je, baš mrzim to pitanje. Nije Indonezija? Pa nije, dobra je Indonezija, nije, ali što bi bila ona omiljena? Pa zato što po pitanju nje nekako si najmanje uspio da sakriješ tu emociju divljenje kada si pisao. Pa to je zbog žena. Mislim, zaljubljivo sam svoj Indonežanke, to je... Nije to nikakva tajna, to sam ja i napisao. I to doprinose konačnom utisku, događaju. Pa doprinose, ali to što sam se ja zaljubio u Indonežanku ne znači da je Indonezija zemlja mojih snova. Ali ona jeste, ona je neverovatna, zato što je ogromna, zato što tu imate više nego 20 drugih zemalja, znači to je 5000 km od kraja do kraja zemlje, 18000 ostrava. Svako, većina tih ostrava, aj većina preterujem, ali veliki broj tih ostrava je mnogo veći od Srbije. Tako da ovaj Sulavesi, ja sam mesec dana istraživo, ja nisam video ni pola tog ostrava. Mislim, to je, ne znam, jedno pet puta već od Srbije, ne znam koliko. Verovatno nije pet, ali 3-4 puta sigurno već. Da. Kako, ako recimo... Jedno ostrovo, a zemlja ima 250 miliona stanovnika, pa to dovoljno govori. Da. Ako podvučeš crtu sve što si video, doživeo i sva ta inspiracija o kojoj si kasnije pisao, kako je se to reflektovalo na tebe lično, na tvoj karakter? Je li imaš utisak da si postao mnogo smireniji i tolerantniji? Pa, smireniji, da, i jesam i nisam tolerantniji, verovatno da jesam, ali negde, pošto sam ja dosta sretao i loših ljudi, onda negde nekada i nemam živaca baš zbog tih putovanja, nekad mislim da imam neki deja vu, i onda kad mi neko pritisne na pogrešno mesto, znam da budem vrlo nezgodan. Sve zavisi od momenta. Je li to neka vrsta i zavisnosti? Možeš li da zamisliš da recimo narednih nekoliko godina uopšte ne putuješ? Pa mislim, može čovjek sve da... mogu, što da ne, ali zašto ne bih putovao? 4 meseca godišnje nije to ni tako mnogo. 4 meseca godišnje? Šta je sledeće u planu? Ne, nemam planova, tako da zaista ne znam. Sad sam došao, kažem, iz Indonezije, ovamo, Irana i čuda. Ne znam, ne znam. Da. Nemam plana. Ne planiram nikad sam na putu, gde ću da idem do kraja putovanja, kamo li sad unapred, mislim. Pa dobro, više nisi ladan, pa sam mislio da možda imaš rok, avionsku kartu koja je u oba smera. Pa uglavnom, nažalost, moram da uzimam te avionske karte u oba smera, to zaista ne podnosim. Uzimao sam nekoliko puta u jednom smeru, ali to je mnogo skuplje. Tako da... Dobro, možemo li samo da kažemo za kraj, na koje adrese se nalazimo? Ali mislim samo da kažem, ja kad uzmem u oba pravca, u između ko zna gdje ću da završim, a događalo se da ošto se ne vratim tim avionom nego nekim desetim. Muzej se nalazi na Banjici, adliga.rs je naš sajt, tu možete da vidite sve što vas zanima. Četvrtkom, petkom i subotom smo otvoreni, imamo vođene ture. Šta može da se vidi? Može da se vidi recimo knjiga Slonovog izmeta,
knjiga od pirinča koja može da se pojede, crtež slona koja je naslikala jedna trogodišnja slonica, mogu da se vide knjige od bambusa na lišću od banane, knjige sa koricama od ljudskih kostiju, to sam ja lično donio iz jednog plemena ljudoždara nekadašnjih, knjige na bananinom lišću, na palminom lišću, a u Muzeju srpske književnosti recimo rukopise Crnjanskog, Save Šumanovića, Orman kraljice Natalije Obrenović, štab kralja Milana, tako neke zanimljive stvari. Jel postoji neki putopis na srpskom jeziku koji je na tebe posebno uticao? Ne, previše. Ja ne volim da čitam putopise da ne bi uticali na moje pisanje, tako da nisam, ne pratim kolege. Volim ono što malo što sam čitao. Mislim na klasike, recimo Isidora Sekulić, Crnjanski, pa dobro, to je posebna kategorija. Da, to je posebna kategorija, ali ne bih rekao da su uticali na mene. I davno sam ih čitao, baš davno. Kažem, čak i njih ne želim da čitam, da ne bih podsvesno jednostavno čovjek pokupi nekad nešto što ne treba. Ali od domaćih živih putopisaca volim Sonju Lapatana. Njeni putopisi su stvarno dobri. Da, to je odlična preporuka. Ja bih također rekao i Snežana Radojičić, tvoja, da kažem, koleginica po nomadskom stilu i duhu. Neko ko doduša, ona živi na biciklu i ona obilazi već ne znam koliko godina unazad razne delove i piše o tome. Hvala ti na odličnoj preporuci za muzej i hvala što si pravo sa sajma knjiga došao od... Hvala tebi. Hvala svima vama koji ste gledali večeras emisiju Diskurs. Knjige Viktora Lazića možete potražiti u beogradskim bibliotekama, to jest knjižarama. A mi se vidimo ponovo sledećeg utorka.